Posle 3,5 godine otac je bio pomilovan. Austro-ugarske vlasti držale su u tajnosti datum njegovog povratka. Plašili su se da se njegov doček u Novom Sadu ne pretvori u politički incident. Slavna! Slavna! Duše čiste kao grin. To je onaj za kim hoće mora. Za kim je srpski sin, tako? Da. Narode! Vratio nam se Svetozar Miletić! Ustaj, Srbine! Ustaj, Srbine! Ustaj, Srbine! Dobrodošao kući, tata. Čekaj, čekaj, Đurđe, dođi. Svetozare, evo ti jednog Slavka. Pa je to moj Slavko. Ustaj, Srbine! Ustaj, Srbine! I ovo moj. Zdrav nam došao, ljudina. Imam nešto za tebe. Đurđe si. Ko je tu? Eđe. Ajde. Da li venac da se vije veći nego i kompre? Da li zvone i prangije, svirke, pesme? Ne, ne, ne. Ništa vesu slavopevke. Kad se vraća mučenik, ništa decu iz kolevke, nek zapamte njegov ik. Ništa decu nego ću prođe, pa im zbojica, to je taj. To je Srbin, naše moći, duša čiste kao krije. To je onaj za kim poći mora svaki srpski sin. Slavna! Moja Slavna! Duša moja! Slavko! Milice, deco moja! Ajmo kući! Ajmo mi našoj kući! Ajmo kući! Šta to radiš, Slavko? Isto što i tata. A morat ćeš i na kuću da se navikneš, moj robijašu. Jelijanka, jesi li ti pročitala ovaj ugovor sa Mišom Dimitrijevićem pre nego što si ga potpisala? Preletela sam pogledom. Bojala sam se da ga ne uvredim. Za šta da ga uvrediš? Pa rekao je da se stara da bude najpovoljnije po nas, makar i na njegovu štetu. Verovala sam. Pa zar nije on čovek od tvoga velikog poverenja? Dragi gospodine Svetozare, zašto se nalazimo ovde? I zašto ste mi poručili da ponesem ugovor, ili nešto nije u redu? Sve, Mišo. Sve nije u redu. Gospodine Miletiću... Nema ali. Uzmi ovaj naš primjerak ugovora. Uzmi svoj primjerak ugovora. Idi u arhivu da se ugovor poništi. I ugovor je u redu? Ne pričaj! Nego idi! Jer ako ja odem sa ova dva primjerka ugovora, tako ću te osramotiti, Mišo. Neće te oprati ni Dunav ni Sava. Idi.
Milica pokazala neke vaše tekstove u srpskom kolu. Ja vas pozivam da pređete u zastavu i da budete naš novinar. Ukoliko bih prešao, zastava bi morala da se odrekne svoje uređivačke politike. Jer ja ne mogu u srpskom kolu da pišem jedno, a sutradan za zastavu drugo. Vidite, zastava je već izgubila mnoge svoje čitaoce. Zato je Miša Dimitrijević otpušten. Poneo je on uređivačku politiku u svoj novi branik. A ko je novi urednik? Vi. Naravno, ako se Milica s tim složi. Ja se slažem. Milica, ja ne mogu da se ušunjam tek takvu redakciju. Moram da iznesem svoje stavove i to odmah. Jer želim da zastava bude ona stara. To i jeste uslov. Dakle, Tomiću? Ako je tako, onda imate moju reč. Čestitam. I hvala. Dajte supu. Imaš nešto? Da čujem. Želeo bih da zaprosim ruku vaše kćeri. To ćete morati da pitate Milicu. Nadam se da ste se dobro pripremili. Milice Miletić, da li pristajete da budete moja supruga? Da. Pristajem. Neka vam je sa srećom, djecu. Dajte supu. Slavko, hoćemo supe? Da. Da. A misliš li da si pravi čovjek za njen karakter? Takav je da se sa retko kim može slagati. Voliš li? Više nego ikoga. Hoće li biti srećna? Koliko god ona bude želela. Jaš. Ja sam mnoge stvari u životu žrtvovao zarad principa. Jeste li se lepo ispričali? Opet si plakao. Nisam. Da se pućka. Znam. Pravi čovjek. Za njen karakter.